dobila je posao služavke u kući u kojoj se znalo ko, šta i gde radi. Gospodar kuće, čuveni slikar, prepoznaje njen talenat za boje i svetlo i uvlači je u mistični svet svojih slika, u kom mu ona daruje pogled koji će trajati večno. Colin Firth i Scarlett Johansson u filmu koji razotkriva misteriju remek dela. Devojka sa bisernom minđušom. Nedelja, 8:05 uveče, RTV 1.